Evo, pridružujem se i Nadežda. Mi se, Boga mi, nismo videli, ima jedno dva meseca, je li tako? Prilike... A, tako, ja mislim da ima, možda malo i manje. Ja moram da primetim da si ti baš smršala. Jesam, moram da ti priznam da jesam. Imam tačno 48 kilograma. 48 kilograma? 48 kilograma. A koliko si imala? 54. Znači 6 kilograma si... Tako je. Pa je da li moguće da je sve to zbog... Pa nije samo zbog toga. Ja generalno kad imam stres u životu, ja ne mogu da jedem i ne mogu da spavam. Bilo kakav problem da imam, takva sam i motivacan. Glupi strelac. Tako da vratit ću ja brzo svoju kilažu. Pa šta je prouzrokovalo? Evo, svedoci smo svašta se dešava. Mislim, tvoje objave, bilo je vrlo teških situacija, teških priča. Pa moram prvo da ti kažem da je meni jako žao što sam ja uopšte dovela sebe u takvu situaciju, da se spustim na takav nivo. Jer sam ja iz jedne porodice koja je normalna, gde brak traje 30 godina, a moji otac i majka su zajedno 32. Negde ja sam naučena da sve u životu što se dešava se deli sa roditeljima, da su roditelji najveća podrška, da je porodica najveća podrška. I nikada nisam srela osobu kao što je dotična gospođa, koju opet sada eto pominjem. O kome pričamo sad o? Pričamo o Tominoj majci trenutno. Ja ne mogu da shvatim favorizovanje samo jednog deteta. To meni ne može da uđe u glavu. Smatram da nije imala pravo da se prva meša u neke stvari. Ako imamo problem Toma i ja, imamo ga Toma i ja, nemaš ga ti, jer ti nisi s nama živela. Ti ne znaš kako je nama bilo. Ti nisi bila tu kad je nama bilo teško. Moja majka i moj otac su bili tu kad je nama bilo teško. Mi smo prošli jako teških perioda. Ne mislim da je pametno i normalno opravdavati javnu prevaru sina, a znaš da kući ima ženu s kojom živi i ima dete. Moj sin sutra kad bi to uradio, evo ja evo sad pred svima vama kažem, ja bi ga tako našamarala i takve bi batine dobio da u životu mu više ne bi palo na pamet da tako nešto na takav način uradi. Ja hoću da ispitam neke stvari, evo, vezane za čitavu tu situaciju, ali ćemo to vrlo brzo, jer sad smo svedoci toga da se dešava nešto, eto, pred kamerama u tom reality, u toj zadruzi, gde ti reaguješ od kuće. Da li to zaista sve bilo? Znaš kako, ja sam samo odreagovala na to što je ona moju poruku izbacila u novine. Ne razumem, ti si samo majka nekoga koja je javna ličnost. Ona je izbacila jednu poruku, ja sam doživjela nervni slom. I pao mi je šećer, ocu sam pala na ruke, ne samo zbog toga što je on uradio to što je uradio unutra, nego prosto sve mi se skupilo i dete mi je imalo problem, hvala Bogu, nema, imam lepu vez, dete više nema sondu, sisamo na flašicu, Bogu hvala. Hvala Bogu. Ali eto, prosto skupilo se sve to, kako da kažem, u tom momentu kada je ona trebala da bude, gde je moja majka očekivala da će ona biti tu na našoj strani kao član naše porodice, jer ja nju nisam odvajala od svoje majke, ja nju nisam odvajala od svoje porodice. Ja smatram da je njegova majka moja majka, isto kao što je i moja majka njegova majka. Mi smo svi porodica, pogotovo što tu postoji dete. Ne, ona je sve vreme vikala da ja nisam normalna, da ja tripujem, da on ne radi ništa, da se on samo igra realitija i tako dalje. I onda je meni došlo do ovde, zbog svega što je bilo. I ovoliku sam je poruku napisala, ne baš lepu, zbog koje se uopšte ne ponosim, jer mene moji roditelji nisu naučili da tako razgovaram sa bilo čijim roditeljima i sa starijim osobama. I uputila sam joj izvinjenje porukom, na koje naravno nije odgovorila. To nije poslala u novine, ali zato je posle toga kada je poslala za neke bosanske novine to što sam ja njoj napisala, sve žute štampe, sve moguće žute štampe koje postoje, ona je davala takve intervjue, to su takve bljuvotine o meni. Ja sam ćutala dva meseca i onda sam odlučila da konačno progovorim šta rade ona i njen sin. Mislim da je apsurdno i mizerno u redu. Svaki roditelj je iza svog deteta. Ja ću sutra uvek biti iza svog deteta, ali ja ne mogu nikada da opravdam svoje dete za nešto za što znam da nije u pravu.